Nosilac projekta Niška mlekara AD iz Niša podnela je zahtev odseku za privredu opštinske uprave Svrljig za odlučivanje o potrebi procene uticaja na životnu sredinu, projekta proširenje kapaciteta i asortimana objekta za preradu i obradu mleka i mlečnih proizvoda u Svrljigu, kapaciteta 30.000 litara na dan. Projekat je lokalnog karaktera i odvija se u naselju Svrljig u ulici 13. oktobra bez broja. Uz propisan zahtev nosilac projekta priložio i svu ostalu prateću dokumentaciju neophodnu za odlučivanje o potrebi procene uticaja na životnu sredinu. Iz odseka za privredu opštine Svrljig pozivaju sve zainteresovane da izvrše uvid u sadržinu zahteva u prostorijama odseka Radetova 31, kancelarija broj 7, prvi sprat, svakog radnog dana od 13 do 14 časova. Rok za dostavljanje mišljenja o podnetom zahtevu je 10 dana od dana objavljivanja ovog obaveštenja, odnosno 25. aprila ove godine.